Hvala lepota. Ne bih imala ništa protiv da probam. Šta još? Ovo je moj koktel. Cicija, ali imam jednu sjajnu ideju kako da te naučim pameti. U tome će mi pomoći tvoj šlag. Zak, pripremi se za malo mlačenja. Sa ukusom krema. Trebalo si da vidiš svoje lice. Dok se ti oporavljaš, brzo će ti isprazniti čašu koktela. Šta to radiš? Stani, to je moje. Šta ću ja da pijem? Prokletstvo, mogu samo da ližem šlag sa lica. To nije fair. Možda i nije fair, ali je ukusno. Sad sam spremna da započnem drugi deo mog ukusnog obroka. Čokoladne jagode. Zak, hoćeš li da ti pokažem kako ih bacam i hvatam? Gledaj, bolje da se podeliš sa mnom. Zašto da se delim? Meni je ovako ukusno. Stop, a gdje je moja jagoda?